Željko, to za srce, ovo me zanima, da, šta se tu zapravo desilo? Možda neki savjet možemo dobiti, nešto da naučimo? Pa ne, aritmija, mislim da to 10% čovječanstva ima, svako osjeti uvijek neka, ali dok sam igrao onda na tim visokim obrtajima, sam imao, ajde, dok sam bio u NBA-u, imao sam te neke dve ablacije, ali nije ono mnogo, ono kad se skinem pa mislim da imam, ne, nego se uđe na femoralnu dole, arterija, ali to je u tog sljedeći dan izađeš. Ali nemam više, sve ok. Da, ali u to vrijeme onda su to mediji mnogo ono naduvali, da je ne znam nija koliko veliki problem. Ali plus bilo... u NBA-u moraš da budeš zdrav, fu, za bilo šta. Pa jeste, zato što su pregledi specifični, detaljni, onda... Uzmi se. Pokazalo se, vidjelo se, ali rešio sam tako da mogu da kažem da sam sada ok. Reci, sad to kad završi profesionalnu karijeru, jer da li moraš sad da vodiš računa ishrani, imaš neki vid bavljenja sportom, rekreativno, ili jednostavno možeš baš da ne radiš ništa, dovoljno imaš kredit? Vrhunski sportisti generalno imaju prošireno srce, ajde, da ne ulazim u te detalje, ali trebali bi da se bave i da nastave da rade, bar tri puta nedeljno. Rekreativno, bar pa, nešto. Jeste, jer ja u jednom periodu nisam, pa sam se ugojio 30 kila. Sad sam sprošao u zadnjih dve godine 30, tako da... Vratio si se. Pa recimo da jesam, da, ali mislim da je to bitno jako i za čoveka. Ja imam dosta, ajde, ono, problema sa leđima, jer sam se bavio košarkom, skakao sam mnogo. I treba da radiš, taj kor, što danas što je mnogo poznat, taj kor... jače te mišiće unutarnje za stabilizaciju kičme. Ajde, ja govorim o svom delu, ali svi bi trebali da rade i da se osjećaju lepo. Ajde, kažem, rekreativno, to je neko 3 do 4 puta nedeljno. Da, dobro, lepo. Hoće se učiti u takvim stvarima kod tebe na kampu ili... Pa učit će se svema od iskreni, jer klincima treba da se... Prvo, oni trebaju da zavole košar i trebaju da vole to čime se bave, kao, ne, na primjer, pevanje ili treba da zavole to. Želim da prenesem ta svoja iskustva kroz koja sam ja prolazio kroz svoj život. Zato je bitno, ne znam, NLP, taj neurolingvističko programiranje, psihološka priprema dece, jer u odnosu kako komunikacija između njih i roditelja, njih i trenera, njih i nastavnika. Jer dosta danas dece je asocijalno jer su mnogo na telefonima i ne komuniciraju mnogo kao što smo naše generacije komunicirali. I trebamo da iz tih njihovih ljuštura da ih izvučemo. Jer ima dosta talentovane dece koja su povučena i onda iz tih ljuštura da ih izvučemo da budu najbolja verzija sebe. Neće svi biti vrhunski sportist, ali mogu budu vrhunski ljudi da se u nekim zapravo, firmama da se pronađu. Eto, ta neka iskustva, kamp koji radimo, neće oni naučiti tu sada nešto specijalno iz košarke, ali svi ovi detalji su jako bitni, da rade 3D posturu tela, da vidimo koje korekcije treba da rade. Da im predstavim to na jedan poseban, drugačiji način. Dobro, svako će naučit će nešto iz košarke, sigurno. Pa, hoće, da, ali želimo jednu i drugu stranu da unesemo. Jer i ni mi, ajde, bivši, vrhunski ili sadašnji, nismo idealni. Ono što ja kažem, ne pijemo samo vodu i ponašamo se po... ležemo u 10 uveč. Nije tako. Ali želim da to bude na jedan prirodan način na koji će se oni susretati kad dođu u susret sa alkoholom. Svi će to da probaju i da u nekom momentu, da li to krišom ili javno, ali želim da i to prenesem iz svog nekog ugla na jedan ispravan način i da... To je neka kombinacija sportskog i životnog iskustva zapravo. Pa jeste. Smatram da ga imam dosta i želeo bi da ga prenesem i da deca kad se susretnu sa tim preprekama životnim, da ih ne zaobilaze, nego da ih na jedan ispravan način pređu i da budu još bolji i još jači kasnije u životu. Svaka čast. Vidjet ću još malo kako izgleda taj kamp i čega tu ima. Evo, stigao mi je buket cveća za Marinu. Marina, ko je ovo poslao? Jedan dečko. Jedan dečko? Lepo. Pa znaš ko je dečko? Znam. Pa... I moram da ispričam da taj dečko, to mi je prijatelj, kada god se vidimo, znači mi odemo na kafu, u kafeteriju, sad da mom mi donese buket cveća. Ja kažem, molim te, nemoj sad, ne znam gde ću sa buketom. Uvek. To je tako divno. Zato što me voli, zato što smo dobri prijatelji. Evo, izvoli. Onda ovaj buket za tebe baš lepa svaka čast. I zato što ga on uvek iznenadi, da je više takvih muškaraca. Da. Pa je li on
Baš gaj, samo prijateljska. Prijateljska, da. Dobro, okej, okay. Čakamo čas. Zamisli još da mu se sviđa što bi bilo. Da li gaj ili gej, kao znaš? A ne, da li gej, postoja, šajs. Nego, misli, svaka čast stvar ona prijateljskom, ono... Apsolutno. Gej osjećanja, primjer, što bi rekao. Da. Daro, tvoja pesma Španci ukrali iz Euroviziju i ništa, brate. Da, to je pesma ekstravagantno. Mislim, bukvalno kad čuje tu pesmu, to je baš ono plagijat. Međutim, ovaj, kao navodno su oni rekli da je to kao samo manir kao ukraden. Ja sam čekala Euroviziju, čekala sam da dosvoj prvo mesto, pa da je tužim. Pošto je onda da, kad je već tužim, da to bude neka... Da, da bude, onda bi ceo svet čuo pesmu, ko je tuži, jel da li lici da... Ali svi čuli, zato što bukvalno su se Španci podigli, svi su mi pisali na YouTube-u. Oni su prvi se digli, Španija, ljudi, narod, kao ovo je pokradena pesma Dare Bumare, haos, znači stvarno je ista. I onda, ovaj, ja sam rekao kod ustala, kontam ko zna, devojka možda je taj kompozitor, kao meni neki sutra kad bi meni rasta dao neku pesmu, dao pesmu koju nisam čula. Možda je uvalili su pesmu, razumeš? Bilo nešto, žao i nisam pala. Evo, kao ovo provereno pesmo, šta bi svoj? Pa ne znam. Ja stvarno ne znam šta se tu desilo. U svakom slučaju, ja ću samo reći da je ta pesma hit. Da li bi možda bila hit da nije Ana tu uradila? Pa ne toliki, sigurno da se nije digla Afrika. Pravo. Da li je to bila Anina prva pesma? Ja ne znam tu, ja znam neku istinu, ne ću baš da pričam o tome. A u svakom slučaju ja se ne bi bunila, zato što ako je moja pesma, ja imam prava, Ana još to pogurala i pesma hičina. Ali bi ti učestvala na Euroviziji? Pa ja kad budem otišla na Euroviziji, ja ću pobediti. Dobro, znači ja, spremaš. Ti sad ovaj dan kad ti kažeš. Spremaš. Pa ne znam koje će to godine biti, ali tako slučaj, stvarno, to mi je bio cilj kad sam bila mala, da odem na Euroviziju da pobedim. Odlično. Kako ti je omenjena evrovizijska pesma? Danija Cukar, Moreno, U solo, Bandido... A to ne, iz našeg vremena. Da. A koja ti je generalno omenjena evrovizijska? Pa ima dosta ove pesme. Ali eto, Marija Šarifović, pošto je naša... A, dobro, domaći, da. Triot, znaš. To, idemo. I bio je Vidovdan, da nisam već... Vidovdan! To, ja, Bože. To, da. Danas Vidovdan. Je, sad već nije, ali bio je do ponoći. Da. Željko, kako mogu se ljudi prijaviti za ovaj kamp? Pa na mrežama Akademija Rebrčamo preko Instagrama, Facebooka, da popune na sajtu, da popune to i da se prijavi. Ovi si imao to neobično prezime, Rebrča. Kako te vuče porekla to prezime? Sa Banije. Aha. Banija, pokojni otac mi je sa Banije, a majka Ličanka. Da, moj otac. Taj deo u Prigrevici, odakle i dotični gospodin. Dario muzičan Nikola. Da, rođen sam u Apatinu, a iz Prigrevice. Znači, gde su pola... Sa Banije pola Zlike ima malo Kordunaša, ajde da kažemo tako. Jaka ekipa. Boga mi jaka. Jaka ekipa. Toni, šta su tvoji sljedeći koraci posle ovih pesama? Nastavljaš? Pa da, nastavljam. Sljedeći spot, neka starleta u spotu. Ja vam bih sam se smejao komentarima, kaže, baš tako mi pišu. Sljedeća, kaže, Ana, Stanija, sljedeća je Kija, kaže, neko u komentarima. Hit. Ali hoću da kažem da ovaj Kardashianki bi bile bi dobro, vidiš, dobar potez za sledeći spot. Da, pa mislim, s obzirom ti imaš ovaj... Što da ne, što da ne. Ali kažem, uporedo se ovaj, onako, bavim odgojem pomeranaca i naravno pozvao sam ljude da zaprate svi VIPOM Stars 2 profil na Instagramu, nove pesme i do kraja godine, ako Bog da, moj prvi album. A sa srećom. A ova mala Šima što sam ja nju rukovodio njom. Na primjer, ona je trudna, inače Skota to jeste. Pa mislim, da li trudnu da trčim? Pa šta ima veze? To je dobro, dobro je to da se kreće u trudnoći. Da, prema čemu trudna je bolesna. Da, pa on je baš da trči. I ovo je negde pola skotnosti, ono, nekih 25 dana. Oni 60 dana, inače, nose bebice. A u brate, pa nisam znao. Ja, brate, u 9. mesecu pevala. Frizu, Šanzelize, Avene Montene, išla, brate, od Uti do Mraka, nisam došla kući. Igrala na štiklama dan pred porođaj. Nema to veze. Pa dobro. Čak i bolje. Žene vade kao, ja druda, ja, znaš kao. Treba bi pomoć, znaš. Pa jeste, da, ti si kraljica. Ja sam pričam. Kako jeste, da. A možda neke žene ne podnose trudnoću, ja se s one izvinjam. Pa dobro, možda neko ima tešku, zaista, ali ono... Ja sam prvi put upoznao Daru večera, se dušeljam sam sa njom. Preslatka je. Da, Dara. Preslatka Dara. E, ajde da vam podelim, da vam podelim poklone, ali ste pobedili, vi ste iskidali ste, stvarno. E, delim vam poklone, ljudi, imam mnogo poklona. Marina, voda za tebe, jedno je specijalno. Ej, nećeš na poklone od Amidžića, može, voda, jedan paketić za tebe. Izvoli, Daro, jedan gorki list za tebe, da se uklopi 60 godina tradicije, neka traje. To je to, idemo. Ana Life, opšta bolnica, koja pokriva sve živo,
žene odlepljuju za ovom estetskom hirurgijom. Pa evo, daću vama koji zatreba bilo šta, možete tamo. Evo, opet za žene, Željko, evo tebi, pa možeš Premium Pharma, znači to je set sjajnih stvari, biota, intima, gel, ove posebne maramice o čemu sam pričao, to možeš nekoj ženi iz okruženja. Hello Smile, ovaj luks, pakovanje da imate i ovo, i olovku i ovaj aktivni ugalj koji ide na četkicu. Izvoli, Toni, svi ćete dobiti, ja svakom dajem, naravno, ali ovako da pokažem. Tako, e, Željko, ja... Ti se oblačiš taj neki fazon, evo, Legend Worldwide, zadužen za moj izgled ove sezone, izvolim voucher, pa možeš tamo nešto lepo da pronađeš za sebe. Imam avatar... Šta si sakrio sve za podeljete? Ne, nemam pojma, zato što avatar, to znate već iz mog kraja, avatar.rs online, imaju sve od igleda lokomotive, šalju sjajne poklone, ali večera sam izgleda to neko razgrabio, tako da ćemo to morati dupliramo sljedećeg utorka. Sve što možete zamisliti, oni imaju, a ja ću vam nekako to doturiti, dobaciti neko iznenađenje od njih, jer ne možete veriti šta se možete tamo naći. Bukvalno šta pomislite možete nađete i uvijek super za goste nešto pošalju. I ja mislim da je to Daro, puno sreće sa ovom pesmom, pokidat ćeš i da se vidimo u narednoj sezoni već sa još nekim ludilima. Da, vjerojatno ću pripremati album sada, pa dođem da bude album. Pozdravim se gledalci, izvinjam se što sam malo kasnila. Ali nadoknadila se svoje ovo ludilo, to se bilo... Laganica, uvijek je zadovoljstvo. Najgledanija, ja vidim ono ti gledaš tu... To vidiš, ja se ne hvalim ti šarema, neću da ureknem. Što ovo, kažem? Pa dovoljno, znaju već svi tu, tu nema šta se priča. Evo, Željku se javili iz širom sveta, ljudi pisali. Da, bilo mi je izuzetno stvarno lepo, Marinu poznajem, ovog dečka se sad upoznala, izuzetno je prijatan, Rebrača mi je legenda, znam ga... kao klinka. Mislim, on je bio klinac i ja sam bila klinka. O, dobro, znate se odmah. I pozdravim moje drage muzičare koji me prate non stop. Više sam se s njima nego sa porodicom. Porodic, pa je, pa šta će, takav je posao. Dobro, Željko, vidimo se na kampu. Datumi su 10. i 17. Od 3. do 10. i od 10. do 17. Sunčani Breg, Zlatibor. Da, u julu. Da, sve biće nam drago da... da dođete, da budete gosti, da se družimo. Naravno, idemo jedan dan. Što da ne, brate, kad bude staro tamo leglo, kad... Ako si spreman, voziš sa mnom, ono, znaš, kolimo. Ajde, vidjeti, možete idem na svojim autom, vidjeti, govorit ćemo se, šta i kako za svaki slučaj. Ali eto, čuli ste, prijavite se, društvene mreže, Akademija Rebrača i pronađite vaše mesto. Marina, misle će pokidati ove dve pesme. Da, ja isto tako mislim, evo, publika neka uživa u bici i u bombi. Pozdravljaju samo moju Stašu i Nađu iz Podgorica, to su moje dve devojčice koje obožavam i devojke iz plesne škole Vanted koje su bile uz mene na ovim projektima, tako da, eto, ovog leta radno kod mene, zaista i zaista, tako da, super što su izašle ove pesme, mislim da će to da bude. Pozdravljaju se svoje saradnike koji su radili spot, ja pozdravljam moju Jelenu Šminkerku Zokija, Marinu Ignja, Cecu, Gradova, sve. I mojeg rođenog brata najviše koji trpi moje ludila. I pozdrav za Marka koji radio spotove. Uvek ga zaboravim. Da, Marko treći spot radio već sjajni. Hvala vam ljudi što ste nas gledali. Divna nam je bila. Toni, puno sreće s ovom pesom i sa sljedećim pesama. Koktel, gorki list i vodka i slušamo Ako Bog da ove letnji hit. Tako je, hvala, vidimo se ponovno. Hvala svima, vidimo se za 7 dana. Lako moć, prijatno. Da mi pustiš ti, Amici, Amici, gosti su.